Još jednom pozdrav svima, dragi moji prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal, nastavljamo sada sa knjigom proroka Jeremije, 49. poglavlje, tu smo negdje pri kraju. Ovdje sada imamo proricanje o propasti Amonaca i Edomaca, Damaska, Kidara, Asora i Elama. To su sve okolni narodi koji su živjeli oko Jude i Izraelja. I evo krenut ćemo, samo da imamo koliko stihova imamo, pa ima ih i ovdje dosta, 39, ali dobro, jedan po jedan i proći ćemo kroz tekst. Za sinove Amonove ovako govori Gospod, zar Izrael nema sinova, zar nema naslednika, zašto Malhom nasledi zemlju Gadovu i zašto se narod njegov naseli u njegovim gradovima? Kada je Bog dao da bude uništen Juda i Izrael, onda su neki od Amonovih sinova došli i zauzeli te neke gradove. Zato evo i do dani, govori Gospod, kada ću učiniti da se čuje vika ubojna u Ravi sinova Amonovih i ona da bude gomila razvalina i sela njegova popaljena ognjem, a i Izrael će ovladati onima koji behu njim ovladali, govori Gospod. Dakle, Gospod će dati da se sinovi Amonovi da budu kažnjeni i da će Izrael ponovo ovladati njima. Ridaj Ešvone, jer Gaj opustošen, vičite sela Ravska, pripašite oko sebe Kostret, nadičite i trčite oko plotova, jer će Malhom otići u ropstvo i sveštenici njegovi i knezovi njegovi zajedno. Što se hvališ dolinama, rastopila se dolina tvoja, čeri odmetnico, koja se uzdaš u blago svoje, ko bi udario name. I to je interesantno, da kada su ljudi bogati, oni misle da baš sve mogu, ali Bog kaže, vaše bogatstvo će biti svedočanstvo protiv vas u posljednje dane, i baš je tako bilo sa Amoncima, koji su bili jako bogati i jako uticajni u to vreme. Evo, ja ću pustiti na tebe strah odasvuda, unaokolo, govori Gospod, Gospod nad vojskama, i raspašće se svi i neće biti nikoga da sakupi bežanj vašu, koja će biti velika. Ali ću posle povratiti roblje sinova Amonovih, govori Gospod. Dakle, prvo ću da vas kaznim, pa ću da vas razbacam po celom svetu, a onda ću na kraju da vas kupim. Sada dolaze Edomci, za Edom ovako govori Gospod nad vojskama, zar nema više mudrosti u Temanu, nestali saveta razumnima, iščiljeli mudrost njihova, bežite, obratite pleći, sakrite se duboko stanovnici Dedanski, jer ću pustiti na Isava pogibao njegovu u vreme kada ću ga pohoditi. Sada je reč dakle o Isavovom potomstvu. Da ti dođu berači, ne bi li ti ostavili pabrika, da dođu lupeži noću, ne bi li odneli koliko im je dosta. Mi znamo da je Isav prodao svoje prve naštvo za jedan obrok. I sada Bog kaže da će i njegovi potomci biti kažnjeni. Ali ja razotkrih Isava, kaže Gospod. Otkrih potaj njegove da se ne može sakriti, propade plemi njegovo, braća njegova i susjedi njegovi, niko ne osta. Ostavi sirote svoje, ja ću im život sačuvati i udovice tvoje neka se uzdaju u mene. Jer ovako govori Gospod, evo koje ne bi trebalo da pije iz čaše, doista će piti, a ti li ćeš ostati bez kara, nećeš ostati bez kara, nego ćeš zacelo piti. Kad se kaže čaša, misli se na čašu gneva Božijeg. To se isto odnosi i na 7 čaša gneva Božijeg koje će se izliti na ovaj svet. I baš kao što se desilo sa Isavovim potomcima, sa Amoncima, sa Moavcima, sa tim okolnim narodima u ono vreme, zato je knjiga proroka Jeremije i ceo taj događaj vezan za uništenje Jude i Jerusalima, dakle povezan na neki način direktno sa našim vremenom, jer one kazne koje su došle na tim gradovima će ponovo doći u naše dane, ali nad celim svetom, kroz 7 čaša
gneva Božjega. Jer ovako govori Gospod, evo, koji ne bi trebalo da piju iz čaše, doista će piti, a ti da ćeš ostati bez kara, nećeš ostati bez kara, nego ćeš zacevo piti. Jer s ovom se zaklinjem, govori Gospod, da će Vosora biti pustoš, rug, čudo i proklestvo, i svi će gradovi njegovi biti pustinja večna. Ču glas od Gospoda i glasnik bi poslan k narodima da kaže: skupite se i idite na nju i dignite se u boj. Jer gle, učinit ću da budeš mali među narodima i prezren među ljudima. Obes tvoja i ponositost srca tvojega prevari tebe koji živiš u raselinama kamenijem i držiš se visokih humova, da načiniš sebi gnezdo visoko kao orao, odande će te svaliti, odande ću te svaliti, govori Gospod. I zaista ta oholost Isavovih potomaka je bila ogromna, baš kao što je oholost, nadmenost vladara ovoga sveta gotovo identična tome, i oni misle da su apsolutno nedodirljivi na mestima gde su, ali svakako kao što je Bog postupio sa Isavovim potomcima, tako će biti i sa ovim svetom. I zemlja će Edomska biti pustinja, ko prođe mimo nju, sav će se čuditi i zviždati zbog svijeh rana njezinje. Kada vidiju šta se ovo desilo s ovim narodom, zaista je tako i bilo. Kao kad se zatre Sodom i Gomor i okolni njihovi gradovi, govori Gospod, neće se naseliti onde niko, niti će se baviti onde sin čoveči. Dakle, taj prostor Sodoma i Gomora i dan danas je apsolutna pustinja. I danas, kao što i onda, niko tamo nije živeo, i danas niko tamo ne živi. Tako će biti sa, i sa ovim prostorom gde su oni živeli. Gle, kao lav, izaći će podižući se više nego Jordan na stan silnoga, ali ću ga brzo oterati iz te zemlje i postavit ću nad njom onoga koji je izabran, jer ko je kao ja i ko će se preti sa mnom i koji će mi pastir odoleti, kaže Gospod. Zato čujte, narodi, nameru Gospodnju što je naumio za Edomce i misli njihove što je smislio za stanovnike Temanske. Zaista, najmanji iz stada razvlačit će ih i zaista će upustiti stan njihov. Od praske padanja njihova zemlje će se tresti i vikat će se njihova čuti na Crvenom moru. Toliko će biti haos. Gle, doći će i doleteće kao orao i raširit će krila svoja nad Vosrom i bit će srce u junaka edomskih kao srce u žena koja se porađa. Za Damask posrami se Emat i Arfad, jer ču zle glase, rastopiše se strah je na moru, ne može se umiriti. Očito da je vojska Nabuhodonosorova izvršavala ove kazne za Edom, za Moab, za Tir, za Sidon, za Damask, za Filisteje, za Egipat, za sve te okolne narode koji su se radovali zato što je Juda i Izrael bio kažnjen od Gospoda. Ista ta kazna, samo malo veća, je došla takođe na njih, zato što su i oni prestupili zapovesti Božje, doduše onih nikad nisu ni držali, ali je kazna došla isto i na njih. Damask klonu obrati se da beži, drhtanje poduze ga, tuga i bolovi osvojiše ga kao trudnu ženu. Kako se ne ostavi slavni grad, grad radosti moje. Zato će popadati mladići njihovi na ulicama, njihovim i sveće, i svi će vojnici njegovi izginuti u onaj dan, govori Gospod nad vojskama. I raspalit ću oganj u zidinama damaštanskim i proždreće dvore ven Adadove. Za Kidar i za carstva Asorska koja razbi Nabuhodonosor car babilonski, ovako govori Gospod, ustanite, idite na Kidar i zatrite sinove istočne. Nabuhodonosor je bio oruđe u Božjim rukama. On je kažnjavao sve te okolne narode po reči svojoj.
U ono vreme je Bog koristio Nabuhodonosora. Na kraju istorije spasenja on će koristiti svoju moćnu vojsku anđela koje ima za kažnjavanje ovoga sveta. I ta kazna će svakako doći tačno u onom vremenu kada za to Bog bude odredio da bude. Uzet će im šatore i stada i zavese njihove i sudove njihove i kamile njihove, oteće i vikaće na njih strašno odasvuda. Bežite, selite se daleko, sakrijte se duboko, stanovnici asurski, govori Gospod, jer Nabuhodonosor, car babilonski, namerio nameru protiv vas i smislio misao protiv vas. I niko nije mogao da mu se odupre, jer ga je Gospod poslao da obavi taj posao. Ustanite, idite k narodu mirnome, koji živi bez straha, govori Gospod, koji nema vrata ni prevornica, žive sami. I kamile će njihove biti plen, i mnoštvo stoke njihove grabež, rasijaću ih u sve vetrove, one što se kraja strigu i odvešću pogibao na njih sa svije strane, govori Gospod. I Asur će biti stan zmajevina, pustinja doveka, niko se neće onda naseliti, niti će se baviti u njemu sin čoveči. Riječ Gospodnja koja dođe Jeremiji proroku za Elam, u početku carovanja Sedekije cara Judina, govoreći: ovako govori Gospod nad vojskama, evo ja ću slomiti luk Elamu, glavnu silu njegovu, i dovešću na Elam četiri vetra s četiri kraja nebesa, i u sve te vetrove rasijaću ih tako da neće biti naroda kuda neće otići prognanici elamski, i uplašiću Elamce pred neprijateljama njihovim i pred onima koji traže dušu njihovu, i pustiću zlo na njih i žestinu gneva svojega, govori Gospod, i pustiću na njih mač dokle ih ne zatrem, i zametnuću i namestiću presto svoj Elamu, istrebiću odamde cara i knezove, govori Gospod, ali u poslednje vreme povratit ću roblje elamsko, govori Gospod. Dakle, vidimo da Bog uvek kaže da će na kraju da ih vrati, taj jedan mali ostatak šerit, kao što će vratiti svoj ostatak Judu i Izraelja, i kao što vidimo da je danas takođe Izrael ponovo uformljen u 1948. godine, evo skoro pa se navršava 70 godina, to jest 70 godina se navršava, dakle, od njihovog postojanja prošle su, i jednostavno mi živimo u vremenu kada će se Božje reči koje smo sada čitali za Elam, za Moav, za Edom, za Isaove potomke, da će se Božje reči, slične Božje reči, ispuniti nad ovim svetom za kojega Bog kaže da će biti kažnjen u vreme slavnog drugog Hristovog dolaska. Tako da se taj dan i to vreme jako približilo i vrlo važno je da stojimo na Božjoj strani, da budemo njegovi i da budemo pripravni za susret sa njim. Bože naš silni, sveti i pravedni, kada vidimo sve ove tvoje reči koje si kazao za okolne narode, oko Jude i Izraelja, i kada znamo istoriju da se to zaista tako i desilo i ispunilo, mi, Gospode, znamo da će se tvoje reči ispuniti u naše vreme. Zato nas blagoslovi da ne budemo kao ti narodi koji su klicali kada je tvoj narod stradao, nego da se radujemo, Gospode, tebi, tvojoj pravdi i tvojoj istini, da imamo saosećanje i da, Gospode, imamo istinsku ljubav u svojim srcima. Blagoslovi nas, čuvaj i štiti, blagoslovi drage prijatelje i njihove domove, i učini da ne budemo u grupi onih kod kojih će biti plač i škrgut zuba, a tebi u vreme tvoga dolaska, a tebi slava što ćeš nas sačuvati, blagosloviti i pripremiti za to veliko vreme koje je pred nama, u Hristovo ime večno do veka i u sve vekove vekova. Amin. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.